U subotu se u reality venčali Stanislav Trofak i Mijona Jovanović. Nakon svadbe mladenci su otišli na medeni mjesec u hotel koji se nalazi van imanja. Nenad Aleksića i Maja Marinković su teško podnijeli što su bivši ljubavni partneri sami daleko od očiju zadrugara. Noćas tokom pretresa nedelje zadrugari su imali prilike da čuju šta se dešavalo u hotelu i o čemu su Stanislav i Mijona razgovarali. Milan Milošević je pratio njihov razgovor, pa niko nije mogao da se složi za crnim stolom dok ih je pripitivao o ovoj temi. On se kao i uvek odlično spremio za emisiju, pa su zadrugari pomno pratili svaku njegovu reč kako bi saznali šta više informacija. Milan im je postavljao pitanja, reality učesnici su kroz pitanja mogli da saznaju neke detalje iz hotela. Reper je izgoreo od besa kada je saznao nove detalje iz hotela koje su Mione do sada nije ispričala. Kada je on pričao šta tebe čeka napolju, ti si rekla da je tebi karijera na prvom mestu. Rekla si da si sve rastumačila i da čekaš da izađeš da se uveriš sama. Šta to znači? Pitao je Milan. Sve te priče koje sam čula, ima logike ovo što sam slušala, ali želim da vidim kada izađem. Rekla sam da neću da se uhvatim za priču odavde i da hoću da vidim kako će da ide Saša. Rekao je da sam propala, da sam glupa jer sam se uvredila. Sad sam kao ja glupa, a promenila mu pola života. Rekao mi je da sam glupa jer ovo tolerišem. Rekao mi je da sam držala govore nasmejana. Sada sam smorena, gledam u jednu tačku. Često kada sam zamišljena, razmišljam o nekim situacijama, rekla je mi ona. Rekao ti je da si prišla pri njegovom ulasku, da je siguran da bi se pomirili, rekao je voditelj. Rekao mi je da mi je prišao da bi se pomirili. Ja sam rekla da to nije i tako, rekla je Miona. Reper se iznervirao jer je posumnjao da Miona poručivala hranu za Stanislava i nju dok su boravili u hotelu. Kao naručuješ ti šta on jede, kao ja ću kad izađem vanji da naručim ono što voli da jede, rekao je Ša. Nije ni čuo moju stranu, nego priča. Pitao je čovjek šta bi želeo za ručak. On je meni predlagao. Ja sam rekla da bih piletinu. Pitao je šta će on. On je rekao piletinu i on je rekao isto, rekla je mi ona. Te fore da će da ide na odmor, tamo gde i bivši dečko boravi, da mi idemo tamo, rekla mi je za njegove foru. Za džakuzi, rekao je Aleksić. Da, rekao mi je, sad ću da napunim kadu i da pijem šampanjac. Rekla sam gde ću ja, otkrila je mi ona. On je naručio šampanjac, prigušio svjetlo i rekao, ajmo sad malo romantike, rekao je Milan. Stanislav je tebe vratio na drugi stadion. Bila si mirna i lepo si pričala sa njim. Kakav je taj utisak? Pitao je voditelj. Takav naš bio odnos. U početku je bila nervoza, posle se opustila. Druga osoba je tu, druga je bila tamo, rekao je Krofag. Jel ti je čudno što je ispitivala za sve, za roditelje i za sve, pitao je Milan. Pitao me i gde ideš na letovanje. Ja sam rekla u Grčku. Saša, sam pričala o tome, rekla je mi ona. Rekao sam da ne mora na osnovu njegovih priča da priča loše o devojci. Rekao je Stanislav.